Profesori i đaci su se zbog nepovoljne situacije sa virusom ponovo vratili online nastavi i radu od kuće. Iako im nedostaju učenje i druženje u školi, učenici su se prilagodili i odlično snašli na digitalnim časovima. Jasmina Mijatović, profesor srpskog jezika i književnosti, svakodnevno dolazi u školu i iz MIT učionice uključuje i proziva svoje đake na čas. Ja sam odlučila da dođem u školu jer imam prosto sve tehničke uslove. Kada sam kod kuće ne mogu da odgovaram za kvalitet interneta, ovde imam sva nastavna sredstva, neophodnu tablu, brz internet i dolazim u školu svakoga dana da odavde realizujem nastavu. A što se tiče Google Meet aplikacije, moje iskustvo govori da su učenici odlično prihvatili. Koliko god da im teško i da im nedostaje druženje sa drugarima, da im nedostaje kontakt sa nastavnika za koji već petaci kažu da je presudan u obrazovanju učenika, odlično su prihvatili i mi zaista sarađujemo bez ikakvih teškoća, osim kada su teškoće tehničke prirode sa uređajem ili internetom, bez ikakvih problema sve oblike nastave možemo da sprovedemo. Upravo sam danas realizovala pismeni zadatak. Prema rečima naše sagovornice, ove godine je lakše jer su se svi prilagodili situaciji i drugačijim uslovima rada. Ipak, školi fali ona potrebna gužva i galama po hodnicima. Jako mi nedostaju, ali nekako zaista ovaj vid ovakve komunikacije modernizovane nadomešćuje učenike koji nisu u učionici. Mnogo je teže bilo prošle godine kada su oni pratili RTS časove, a nisu imali nikakav kontakt sa mnom, osim što smo imali kontakt putem Vibera i ostvarimo putem poruka, mada smo se i tada snalazili, pa smo recimo ispitivanje putem video poziva sprovodili. Odlukom Republičkog kriznog štaba, đaci osnovnih i srednjih škola do daljnjeg ostaju na online nastavi, a u školi se nadaju skorom povratku dece u klupe, ponovnom druženju i svim onim školskim trenucima važnim za detinjstvo i odrastanje.